Ublažavanjem mera vlade Republike Srbije u borbi protiv epidemije korone, odnosno produžavanjem radnog vremena ugostiteljskih objekata do 23 sata, mnogi gosti kao i ugostitelji zadovoljni su ovom merom, ali uvek bi moglo još malo duže. Produžili su do 12 časova, to je solidno, s obzirom da je bilo do 9, ali bi mi volio da se produži još jedno 2-3 sata najmanje, da možemo lepo u miru da uživamo u piću. Ti si neko ko je navikao i na noćni život, na one, da kažemo, rane jutarnje ili kasne večernje sate, kako sad podnosiš ovu situaciju? Pa odavde odem kući da pijem sam, tako da teško sam podneo. Držimo socijalnu distancu koja je određena od 1,5 metra, nosimo maske osim dok jedemo i pijemo i pušimo, a ovo ostalo sve, ne grlimo se, ne ljubimo se, plakat, pozdravi. Osoblje puba Vučica kaže da je zadovoljno sa trenutnim stanjem, ali se i oni susreću sa različitim situacijama. Koliko ti je teško raditi pod maskom? Pa nije baš teško, to je jedan detalj i nije teško uopšte. Dosta ljudi se pridržava mera, ali ljudi koji se ne pridržavaju, opomeneš ih i to je to, nema puno problema. Kakva je njihova reakcija? Pa neki su kao, mani to, ali mora se. Šta gazda kaže? Pa gazda nas tera, normalno moramo to da radimo, da opominjemo ljude, jer je tako je to određeno. I dobro, koliko se tebi dopada ovo produženo radno vreme? Pa dobro, meni se sviđa do 23 časa, ali bilo bi možda malo bolje da produže malo. Vlasnik puba Vučica iz Banatskog Karađorđeva, Mirko Vučica, ispričao nam je svoje viđenje ove situacije. Radno vreme produženo do 23 sata unutra, a i dalje je normalno ko ima baštu, međutim sad dolazi ovaj malo hladniji period, tako da u principu to je to, osim ovih što imaju zastakljene bašte, mada mi to nije najjasnije, pošto tamo u uredbi lepo piše da se na otvorenom može raditi radnim danima do 12, to je do ponoći, a petak, subota, nedelja do 1, sad ne znam kako oni to, kako karakterišu te zastakljene bašte, to je isto po meni zatvoreni objekat, sad ne znam kako. Ali u svakom slučaju bolje nego do 9. Ako je normalno radno vreme do 1 recimo, onda nećeš biti zadovoljan, pogotovo što ti se ovde zabranjuje da radiš. E sad, i tu je matematika jasna, ti ako imaš recimo 6 radnika koji su ti prijavljeni, osigurani, sve plaćaš za njih, postoji neki fond sati za koji ti njih moraš da prijaviš da su radili i na taj broj sati da platiš doprinose i poreze države, a on ti je skratio. Ako imaš recimo dvojicu ili trojicu u drugoj smeni, umesto što si radio do 1, radio si do 9, znači on je 4 sata skratio po radniku. Ako njih trojica, to je 12 sati, pa puta 30 dana, to je 306 sati, pa minimalna neka cena rada 175 dinara plus porezi i doprinose, nije to malo, razumeš. Super je nama, svima nama je dobro došla ta pomoć koju smo dobili u države u smislu 3 plate i odlaganje tih nekih doprinosa i šta ja znam, ali opet po meni je jedino realno rešenje da se ti neki doprinosi umanje, ne da ti odloži, nego da ti umanje, jer tebi je jednostavno skraćeno radno vreme. A evo koliko je komplikovano sprovođenje zaštitnih mera. I to je dosta teško sprovesti, pogotovo ovde u manjim sredinama gde svi poznajemo, gde konobar mora svakog ponaosob da opominje da mora da ima masku kad uđe. Onda to definisanje, evo sad ja dok sedim i pijem, ne moram da imam masku, ako krenem do WC-a moram da je stavim. I ti to tako sve svakom dok objasniš. Ima ljudi koji imaju razumevanja pa ćeš lako to da uradiš, a imaš ljudi koji će, kao baš me briga, razumeš. A ti opet sad ako bi ih vraćao, da ih vraćaš, te prima opet, znači opet ulaziš sebi u džep opet i to je jako, jako nezgodno, a kontrole kao kontrole idu po terenu, kontroliš u radno vreme, kontroliš u te neke mere, da li imaš ova dezinfekcijna sredstva, socijalna distanca, ali to je jako teško sprovesti. U borbi protiv korone, a kako bi svojim gostima izašao u susret, vlasnik je rešio da na duhovit način reši problem sedenja u bašti kafića u toku zime. Ja sam kupio one grejalice za baštu, sad smo za ovu jesen smo kupili ćebad, sad vidjet ćemo ako na zimu bude hladnije, ja ću kupim jorgane, pa ćemo imati napolju jorgane, ali ćemo gledati da jorgani budu domaće proizvodnje. Ja kažem, možda će nekad za 20 godina vikati za ovo naše vreme, ona dobra stara vremena, ne znam, vidjet ćemo.